kada čovjek krene za Bogom kroz ovaj život, mnogi će se stvari otvarati čovjeku. Mnoge stvari će razumjeti, mnoge stvari će shvatiti. Ima onih koji su možda sa nama, nadam se, u malom broju, možda će poslije čuti to i vidjeti, koji se ljute kad im se kaže da čovjek mora da bude biće zajednice i da mora da pripada stadu nekoga pastira, da mora da bude liturgijski vezan. Liturgija je pupčana vrpca između čovjeka i Boga. Mi smo još uvijek u ovoj zemlji, u materici, još uvijek nesvjesni onoga što nas očekuje. Ovaj period našeg života u kome se svi mi nalazimo, ajde malo pogledajte, malo ga bolje analizirajte. I vidjet ćete koliko se malo sećamo prošlosti. Samo možda nekih stvari, onih najlepših i onih najružnijih. Vidjet ćete da ne znamo kuda idemo, da ne znamo budućnosti. Sve se nekako celog našeg života sećamo kroz maglu. To priliči nesvesnim bićima, to priliči novorođenčadima ili možda čak i nekome koji je u začetku života, koji još svoj život nije razigrao, koji još sebe nije ostvario, koji još nije rasplamsao tu iskru večnosti u svom postojanju. A i kako ćemo kad smo bića koja postoje od do? I kako sada mi da tu razigramo svoju večnost u sebi kad imamo svoje do? Možemo samo ako imamo večnost pri sebi za početak. Da bi čovjek imao večnost u sebi, mora svakako prvo da bude pri sebi, samom, a onda i da večnost drži pri sebi. I ta naša veza sa večnošću jeste liturgija. Liturgija je, kao što rekoh, pupčana vrpca, ali šta znači? To znači da mi iz liturgije crpimo večnost i sva vremena u nama danas.